Dragi naši gledatelji, dobrodošli u prvu emisiju Luk i voda. Moje ime je Stanko Badurina i ja vas pozdravljam iz centralnog studija naše multimedionalne produkcije u njemačkom gradu Stuttgartu. Sa mnom večeras je ovdje naš dragi kolega Tihomir Frljak, kojega ćete upoznati. Hvala mom dragom kolegi. Naš program će biti zabavnog glazbenog sadržaja, te ćemo se baviti pitanjima iz svakodnevnog života naših ljudi iz čitavoga svijeta. Gledat ćete razne reportaže i imati prilike upoznati interesantne goste iz svijeta politike, estrade i sporta. Uglavnom, dosta zabave, humora i dobrog raspoloženja. Cijenjeni gledatelji, ja kao vaš voditelj ću vas voditi kroz program koji se bavi temama iz dijaspore, a naš dragi kolega Stanko je zadužen za dio priče iz domovine. U svakom slučaju radujemo se našem druženju i iskreno se nadamo da će vrijeme koje provedete s nama biti prijatno i ugodno. Hallo, mein Name ist Tihomir Frljak und herzlich willkommen zur ersten Sendung von Luk i voda, was so viel heißt wie Zwiebeln und Wasser. Unsere deutsch-kroatische Multimedia-Produktion aus Stuttgart beinhaltet Comedy, Reportagen und Musik. Mein Kollege Stanko Badurina wird Ihnen Themen aus Kroatien präsentieren. Ich stelle Ihnen Themen aus der kroatischen Diaspora und dem Rest der Welt vor. Unter anderem werden Sie viele berühmte Gäste aus Politik, Kultur und Sport kennenlernen dürfen. Und wir wünschen uns ein lustiges und gemeinsames Miteinander und wünschen Ihnen sehr viel Spaß. Zaključam vrata i izlazim van. Predamnom je novi radni dan. Po smartfonu tipkam putem svim. Na fesu tužni status objavim. Probudim se usred javne kuće te. Na meni dres od reprezentacije. Sve je dobro, znaju me od prije. Samo moje srce umire. Nisam bio u ratu. Ja sam Hrvat u Stuttgartu. U ratu nisam bio ja, nisam bio ja. Ja sam Hrvat iz Stuttgarta. Opet sam na ulici završio. Što sam imao sve potrošio. Pred zgradom glasno opet opsujem. Verdamte šajze, kurvu proklinjem. Nisam bio u ratu. Ja sam Hrvat u Stuttgartu. U ratu nisam bio ja, nisam bio ja. Ja sam Hrvat iz Stuttgarta. Volim Stuttgart voli mene. Volim Stuttgart voli mene. U njemu su moje uspomene. A i u njemu su moje uspomene. 1, 2, lopsasa. Rec ti men Skoko, kog ti podržaješ dole u politici? Ja sam glasovo za onog koji je bio najglasniji. Pa zato nam je tako u državi, što mi glasujemo, a ne podržajemo. Njemačka, Baden-Württemberg, Stuttgart, 650.000 stanovnika. Kažu da je naši 10%. Što ti misliš, Tihomir, je to istina? Je, točno je to. Ti si ovdje rođen, odrastao.
Sjećaš se kako je to bilo prije? Što misliš, da li je ta promjena u sastavu stanovništva utjecala na svakodnevnicu ovoga grada? Da, svakako osjeti se to, u svakom slučaju. Kuda će to se odvesti, teško je zamisliti. Prošle godine svašta se toga događalo. Prvenstvo svjetsko u Rusiji, naš nezapamćeni uspjeh. Pogledajmo kako su ti povijesni trenuci ovdje izgledali u Stuttgartu. Ništa, pogledajmo, mislim da će slika mnoge stvari reći. Neka samo suze vode. Mi imamo šta? Mi imamo šampion. Hrvatska! Hrvatska! Slušaj, brate, znaš šta, fenomenalno, ljudi su oko nas, ima iz svakog kraja, iz Bosne, iz Hercegovine, iz Slavonije, Like, Dalmacije, skupa smo, zajedno smo, jebeš sve drugo. Samo nemoj objaviti jer ja sam, znači, tražen po Europi, razumiješ? Interpol me traži. Zamaglit ćemo lice. Zamaglit lice. To je naš Bečar iz Reutlingena. Tako, Bečar iz Reutlingena. Znaš šta, žena me kući čeka, nemoj da objaviš lice, nego satri lice. Nemoj da ti. Ništa. Što? Zabiješ liš. Atmosfera je bila golema, ja sam rođen ovdje u ovom gradu, odrastao, ovo danas što se doživilo je za čistu peticu. Nakon 98. Šuker, Boban, baš tako. I ja ne znam kako se vi sjećate, ovo je danas bilo, ja mislim, ovo je danas nešto nam probudilo. Mi na ovom turniru možemo sami sve provijediti, niko drugi. Eto, ja mislim do kraja idemo oko ovoga. Večeras ne gori do zore. Ništa, pije se, jel? Pije se. Mislim da je večeras Stuttgart hrvatski grad. Nije samo večeras, uvijek hrvatska igra, ali danas pogotovo. Ništa s najbolje, momci, uživajte. Hoćete intervju? Dame, stane. Ey, kommst du im Fernsehen? Ja. Kommst du im Fernsehen? Na Televisor, ey, bravo, na Televisor. Ja, ich will na Televisor. Kommst du nicht im Fernsehen? Ja,
Ovo je ne budalo. Moraš da ga bude Želi sve za mene. Ja sam iz Hercegovine! Šta mislite večeras, je li ovo hrvatski grad večeras? Kako je hrvatski grad? Hoće ostati tako? Kad igraju Švabe 10 ljudi, kad igraju Hrvati 10.000 ljudi. Najjači smo navijači. Dođite s nama pričati. Hoćete s nama pričati? Evo, intervju. Aber also ich fand aber die Atmosphäre, ehrlich dazu gestehen, da feiern die Deutschen nicht so gut. Also ich muss schon sagen, es war echt Hammerstimmung, immer was. Auf jeden Fall. Ja, so muss es sein. Leider kein Polo. Leider nicht, aber so wie die feiern, man kann es besser machen. Ja. Ja, auf jeden Fall, ganz Deutschland. Šta ti više voliš jest, Drago? Ili bombone, ili hamburgere? Bombone. Zašto, brate? Zato što su jeftini. A jebo ti breskvu. Nek svira dalje.
teško zagledat i užasno su teško protiv tih Danaca igrali. Danci su ih stisli, Danci su nas stisli, nisu nam dali da igramo, ali na kraju ja kažem i taj Lukin penal promašeni i bilo me je strah, nisam vjerovao, moram priznati, ali na kraju sam rekao, niko nije postao svjetski prvak bez sreće i nadam se da je ovo bila sreća koju smo trebali da postanemo prvaci. Ko te ne zna, a ne voli, Štućina više samo nije, ljepota me tvoja voli, nema ono. Ko te ne zna, a ne voli, ajmo! Koji je ovo kurac večeras bio, šta je ovo? Ovo je bila Lunida, stari moj, 18, znaš da stari moj, sve za Hrvatsku, volim te, idemo protiv Rušnje, stari moj, krenimo protiv te, volim te, ajmo! Vi, Hrvatski! Alles klar, das war's vom multikulturellen Stuttgart. Wir sehen uns ja noch für Kultur. Hoffentlich in Kroatien. Hrvatisch. Wir sehen uns. Wir sind alle Slaven. Malo vas je pičkice, malo vas je pičkice. Ivkane, reci ti meni šta ti je s onom tvojom ružom? Šta bi bilo? Misli se ona udavat? A njoj tek 17 godina jebote. A da ga vidim je nešto ukratko se oblači pa rekao da ne razjebe. A jebo to, rekao ja, sve one suknje pobaco i odmah kupio trenerku.
dolaz vamo. Aj, Karebola, šta pričaš više? Pa bi ovoga, prebi onoga, eno pologroblje tamo ljudi šta si ti poubija. Ti, Hercegovac bogati, ti nis ni za tuču, ni za ništa. Nema muška u tebi, pobogu, nema muška. Šta, ova sličara to dolje samo za pišanje služi. Šuti duvanđio, jebem ti majku. Makri to, Njemačka će ti penziju uzet. Idemo nešto popit. Ajde, šuti, makri to, idemo nešto popit. Ti sam za žalu i mešac. Ajde, idemo popit nešto. Ajmo. Pričaju mi da je hladno i da tamo sreće nema, ali mene nije briga, ja sam čovjek u problema. Pričaju mi da se radi, narodiju to da liči, ali mene nije briga, na bolovanje ću im otići. Niko nema dolje posla, pa nema ni ja. Neću doma da se vratim, neću nikada. Niko nema dolje posla, pa nema ni ja. Neću doma da se vratim, neću nikada. Niko nema dolje posla, pa nema ni ja. Neću doma da se vratim, neću nikada. Niko nema dolje posla, pa nema ni ja. Neću doma da se vratim, neću nikada. Dobrodošli cijenjeni gledatelji u prvu emisiju Luk i voda. Sa mnom danas je cijenjeni gost
Ivan Jurčević iz Kelna. I reci ti meni, Ivane, zašto smo mi u Njemačkoj uopće? Kako misliš, mi kao Hrvati? Ili... Svi stranci, svi su ponosni da su Grci, Srbi, Afrikanci itd. Ali zašto su, ako su svi toliko ponosni na svoje podrijetlo, zašto su opet vani u dijaspori? Pa slušaj... Govorimo za sve, ne samo za Hrvate, za sve. Znam, slušaj, ja ti mogu reći samo kako kod mene bilo, ja sam bio još mlad, znači ja nisam mogao odlučiti hoću li ja se preseliti u Njemačku ili ostati u bivšoj Jugoslaviji. Znači, u mojoj situaciji ti je tako da sam ja doveden u Njemačku i nekako sam i od svoga korena izvučen, razumiješ? To je, znači, što se tiče moga pitanja, ja sam došao radi mojih roditelja. Da. Kužiš. I onda, znaš, ono, dva srca tuku u tebi. Jedno hrvatsko, jedno njemačko. Htio sam te pitat, ako si ti u Njemačkoj, jel tebi fali Hrvatska, a kada si u Hrvatskoj, jel tebi fali Njemačka? To je dobro pitanje i nisam ga mogao ni ja bolje ispitati. Jer tako je to. Ako sam u Njemačkoj, fali mi Hrvatska, ako sam u Hrvatskoj, fali mi Njemačka. To je to, jer su to ipak dva različita sistema. Razumiješ? To su dvije kulture. To je jednostavno tako. A ja sam ipak malo stariji od tebe, pa mogu da vidim kako je bilo prije i u vrijeme Jugoslavije. Razumiješ? I kako je bilo prije u Njemačkoj. Znači, svi kažu bilo je to gore, bit će uvijek gore, ali nije tako, već je bilo. Po mom mišljenju je da je bilo prije ipak bolje. Tako ti ja mogu reći. Na dvije strane. Je li to bilo u Hrvatskoj ili ovdje sad u Njemačkoj? A šta kaže na ovo, da je u Hrvatskoj, recimo, da ostane naš mentalitet, a njihov standard. Njihov standard znači ovaj švapski, njemački standard, je bi to bilo raj na zemlji? Ili, kao što je Marks rekao, kad bi se to moglo izmišljati, pomišljati, onda da, ali to je nemoguće, razumiješ? Jer ipak su to dvije kulture. Mi kao Hrvati, na primjer, ja nisam čuo naciju ni jednu koja više suje Boga Isusa i iđe više u crkvu nego neka druga, razumiješ? To je A Njemci ne idu u crkvu, ali ne psuju Boga toliko, da. To je to, to mu je stvar, znaš, znači, to su dvije kulture različite i mentalitet, apsolutno. Ali imaš pravo, i ja sam mislio, kad se promislim da su ovi zakoni njemački u Hrvatskoj, a mentalitet, i što se tiče zarade, naravno. A ja ti mogu samo jedno reći, bio sam sad prije, 2 sedmice u Hrvatskoj, isplita sam, i onda kad dođeš, kad se spušta avion, priko mora našega, nema lipšega na svijetu što postoji, za mene. Da. Znaš, u tomu je stvari. Zato boli to, ali ipak možda smo mi i u nepravu, jer osjećamo da puno naših mladih bižu iz Njemačke, iz Hrvatske, izvini, bižu u Njemačku ili u Švicarsku ili u Austriju, pošto kako smo ušli sada u Europsku uniju, meni se čini stvarno da sve više i više mladi ljudi bižu, a mladost mora da ostane u svojoj državi. Ja, to je najbitnije. Kod nas, ja sam inače po ocu iz Hrvatskog Prigorja, se kaže šta je na stolu, to je ponuđeno, tako da jebi ga To je to. Eto reci ti meni šta je bilo u Kölnu prije nekih 3 godina? Glupost bila. Živa glupost. To je to, na primjer, kad se kaže da mi, Hrvati, koji imamo tu kulturu, mi to nikada ne bi radili, jer kad je bio Domovinski rat 90. godina, puno su dolazili vamo, ali nikad nisi čuo da bi naši Hrvati, Bosanci ili Srbi pravili neku katastrofu ovdje u Njemačkoj. Normalno da ima neki kriminalni koji kako ja kažem, guba ima svagdje, razumiješ? A desilo je se to u Kölnu, ja ti kažem, 4 godine sam radio baš ovo za Silvester, u tom hotelu je dobro plaća, radi nija za novac, razumiješ? I šta je se tu desilo, ne znam, hoće li se to ikada ponoviti, jer ja sam bio iznenađen, to je bilo silo ljudi, već ja kad sam došao u 7 sati, na večer, ja dođem tamo i mislim se
Pa šta je ovdje na cesti? Sve one grupice, znaš, 4, 5, njih 8, a svi ovi migranti, naravno, sad neću reći po vjeri, ali mogu reći Algerija, Maroko, Da, iz Sirija. Afrike, Azije, recimo. Azija manje, ali gore ovo. Da. Sjeverna Afrika, ajmo reći. Evo, Sjeverna Afrika, tako da kažemo. I jako agresivno, već u 7 sati. Znaš, i misle da se za Silvestar, da se slavi i da se ljubi i grli, da se slavi Nova godina. Ovi tuku odmah. Oni tuku, kradu, napadaju. Ja to nisam vidio, a nisam bio pripreman, pošto sam zadnje 4-5 godina sam radio tu i nisam bio pripreman i nisam bio spreman da će se tako nešto da se desi. I kako to bilo, malo piše, znači tamo su žene stvarno stajale? Slušaj, kako da ti kažem, ja sam bio uz onaj hotel, tamo Banuf je, evo, nema 100 metara od nas, a problem je da je i Kölner dom, crkva da je odmah, nema, sklopljena uz Banov. Znači, oni koji su došli sa vlakom tu, našli su se tu i onda na domu gdje puno se slavi kod crkve, napunili su sve više, a policajaca u roku, ne u roku, nego u zadnje godine, dosta je bilo 80 policajaca. Jer nisu bile neke katastrofe ko što je sad bilo. I jednostavno, sad, to se ne bi više desilo, pošto sad imaju nešto oko 1000 policajaca za Silvestra. Razumiješ? I onda oni, evo, mogu ti reći kako je bilo. Dođu, ti pratiš to, znaš, a ovi gosti iđali... Ali čekaj, ti si bio u tom zgradi? Ja sam bio na ulazu, pošto ovi gosti koji dođu tamo, karta ti dođe nešto oko 350 €. I reci mi sam da te ne prekidemo, jer si ti malo isto tamo nikad ne pijem. Na poslu, nikad. Ozbiljno? Nikad ja ne pijem. Ozbiljno? Nikad. Okay. Nikad. Ozbiljno? Dobro. Popijem vodu. Ne. A ne pijem. Da, i tu ti isto voda. Evo. Znam. Nemoj pivu gledat. Ja gledanje, traži me, pita me nešto, baš ovo velebitsko pivo, vidi, šta da kažem. Da. Ima razlog zašto stoji tu. Za ukras. Slušaj, vidiš tu, da se baš vratimo ovoj temi, vidiš ti tu agresivnost u njima. Kažu da su muslimani, po momu mišljenju, ipak mogu reći da sam školovan čovjek, znam da po muslimanskoj vjeri ne smiješ da piješ alkohol. Da, ali... A oni svi odaju sa bocom. Ali imaš ti i kršćanskih Arapa, i tako ima i ateista njih, ne mora to sad biti da kriviti islam. Ne, kažem ja samo, ako se ovi zove Mohamed Abdullah i on oda sa bocom vina ili pive ili rakije, znači to je neki nesporazum. Reci mi šta će prije se dogoditi Danas, kako smo to sad sve opisali, manje više se i zna, ta multikulturalna Njemačka današnja, ili će ona prije propast, ili će se obnoviti Jugoslavija? Znaš, ne mogu ti dati odgovor na to pitanje. Jer meni je pita jedan žurnalista iz Izraela. Stvarno, ovako oštar žurnalista mene pita kad smo stali, ima on svoju emisiju u Kanadi. I meni je da isto 45 minuta mi je pustio da pričam o toj situaciji što se desilo. Znaš, ja neću sada da pretiram, da kažem, cilj je Köln gorio. Nije Köln gorio, nego je bila situacija... Na tom čošku, tu, Banov... Dom plate, i Banov svoplac. A on mene pita ovako, stojimo mi tamo na ovom Kölna doma, pametan čovjek, a ja njemu on mene pita, gospodin Jurčević, možete li vi zamisliti da će od ove Kölna dom postati neka džamija? Ja mu kažem, pa može, Hagija Sofija u Istanbulu je isto bila crkva, sad je džamija. Znači, ne mogu vam to da vam odgovorim. Jer ja... ne znam, to je pre ovako... Ja nisam historičar, znaš. Dvi cure dođu meni i kažu, evo, ovi napadaju nas. Ja mislim se, pa kako vas napadaju? Prate nas, bojimo se, moramo tamo ući u onu malu ulicu i bojimo se da ne bi oni nas ne bi silovali.
Znaš, napadali. Da. I ja kažem, kako silovali napadali? Tako, stvarno tako katastrofa je spala. Ja kažem, evo stane ti tu, sa strane stanete ovdje za mene i budete tu dok oni odu. Oni nisu li otići. Pa ja njemu kažem, ne momci, šta je? Na njemački. A oni na engleski meni kažu, to su naše žene, this is our girl. Ja njemu kažem, šta? Pa nisam znao o čemu je stvar, znaš, možda imaju neku svađu, oni, ja neću se mičat. Možda je njezin bivši, ili šta ja znam, razumiješ? Oni kažu meni da ne znaju te tipove. Ja njemu kažem, gonite se, oni nisu. I obi jedan ovako hoće uzeti bocu, ja njemu šaku u glavu, i drugomu isto šaku u glavu, i trećemu nogu u glavu. I kako su oni ležali na podu, kažu, jebu mi majku i sve živo, i da će sad zvati oni policiju, razumiješ? I sad, dragi Ivane, imamo mi jednu pjesmu za tebe od ja mislim, po najboljeg hrvatskog guslara iz Stuttgarta i okolice, Stoleta Čarapinu, i uživajmo. Slavne pokojnike
Ili slušaš narodnjake, ili slušaš pop, techno, house, hip hop, šta slušaš ono? Evo, slušam što stariji, što više, slušam klasiku. Da. Ali Znao sam. obožavam svakoga koji zna. I to ono u tušu, jel, sam ono i klasika tamo, u voncimer upališ klasiku i onda tamo u tušu ili... I imam ga u kupačoj sobi. Slušaj, koji god zna igrati instrument, ja ga ne znam. Nijedan, jel? Ne znam. Ali znaš prep čovjeka. Imam dobar ritam, mogu biti malo buben, ali obožavam svakoga koji nešto zna. Znači, ako on zna guslu, ako ovi zna klavir. Kopat po nosu. Pa dobro, to nije neka... I to, možeš ti izvući nekad nešto veliko. Ja možem izvući, ali onda... Znaš kako se... Znaš kako se ja dobro osjećam kad ja nešto veliko izvadim To je bolje nek nego ne znam šta. A ne znam. Ja ga... To je, ne znam... Ima to kopač. Ako mi čače... Ima zanat. Čekaj, ako mi bude materi čače gledao u emisiju, bolje je da ne vidi to. Eto, Ivane, imamo malo i tu malo promidžbe reklame. To je možda i za tebe, jel, malo gače imaju. Ja mislim, imamo jedne sa džepom za kondome. To je naš hrvatski proizvod iz Stuttgarta, Jabuka, evo ko želi naručiti gače, evo mu internet stranica, znači www.ja-buka.de, pa eto, Jabuka, Apple, Ja ne koristim gledaj, lateks, kondome. sve živo. Ja sve uživo radim. Evo, Jabuka. Luk i voda, Jabuka, evo pa malo velebitske pive. Evo, imamo i... Poručiti svakomu da svaki dan popiješ jednu velebitsku i 100 godina će... Da, izjutra odmah. Da smiri živce. Da. Ništa, Ivane, ja mislim da je došao red, znaš šta te čeka. Da. Luk i voda, znaš da si gost u Luk i vodi. Da, zamisli, to je sladoled kugla, evo, vanilija, čitava i eksira je to malo, pa... Da. Živjeli 100 godina. Živio, Ivane. Živi još. Neću šta. Ti ga ne piješ, ne jedeš. Zamisli da je rakija i vanilija, da. Super. Eto, malo zamez. Rađe mi je bilo da je bila Jabuka, nego Kapula. Da se zove emisija Jabuka i voda. Super. Eto. Hvala. Čujemo se, vidimo se, do sljedećeg put, nemoj, čuvaj se, nemoj se tući. Ja se neću tući. Ako nema razloga, evo. Da. Samo obrana, jel? Omlatinu. Da, evo malo i pršuta, salame, svega.